Pa polako, ajde. Ej, u lovu i polako. Daj tu je, brate. Daj tu je, idemo. Čekaj. U lovu, jesi ga bacio u lovu? Jesam. 2-4. I drži isti gas sam, ajde. Ajde. Čekaj. Negdje si se... Najbolje je pokopao. Znaš šta, on se ukopa i onda ne može dalje. A? Pusti ga malo nazad. Marko, dođi da mu pomognemo, ej. Najbolje ako mi da, ja ću ukopati. Ajde, da ti se para na... Čekaj. Ajde. Čekaj, bolje ga ispravi malo, a? Ovako samo rado treba, sad ga malo pozna da krene. Gas! Čekaj! Ajde, opet. Pa nisi, malo ga spusti, samo malo. Malo, još. Odatle, čekaj sad. Ajde gas! Ajde, Čekaj. Moraš tamo, ej! Malo tamo imaš, ovdje ti je veliki kamen. a ne idem ja od tebi, idem ovo idem da tebi. Dobro. Malo nazad, ne. Malo nazad. Pusti ga malo. Još malo. Malo. Evo ga, ispali ga sad, hop! Sad ga ispravim. Tako je dobro, ispali ga sad i prelaziš. To. Samo ravno točkove, ravno stavi. Ajde. Ne, moraš još jednom. Dobar. I u lovu i samo ga ispucaj. Maco! Sad mi sirotinja, ej! A? Čekaj bre! Daj ja ću bre, stani! Znaš šta? Samo da uvatim pravac, znaš?
Ovako, može. Odavde, ej. Ej, mogu odavde. Dobar. Kamienje, povelko i bacuje ga. Ajde, Popustite mora njega. Tako je, daš ga da ga guram ja sad. Ne, čekaj da vidim šta. Čekaj, moram malo ga ispraviti. Pa zato beži u kuću. Mali gas. Čekaj, ne. Da ga ispravi malo, stani. Pa desni, a? Idi na njega. Da se popodi na njega. Neće moći, daš. Čekaj to. Idi desno, ostavi desno. Ne može. Malo nazad. Ukopo se, ne vredi. Čekaj. Malo nazad. Samo malo nazad. Čekaj malo da ga... Moraš na... A to samo, A? na kameru, da može. Idi nazad. Sad se popni. Ne, držim ga. Ajde. Ovako, a? Sad ga lijevo, idi gore. Ajde, kreći. Beži ti. Kreći, bre. Ajde, kuraću. Ajmo, kreći. Čekaj, stavlja se odgori. Ne znači mi ništa. Ajde. Čekaj da pomerim još. Stani. Sedi na rovu, baš. Ovako sam, aj. Ne može. Evo ga, pusti, aj sad.
brže, mnogo si otišao dole. Čekaj, čekaj. Prošlo dole. Idi desno. Čekaj, čekaj, ne može. Ne može, go prepio. Stani tu, dobar! Čekaj, čekaj. Čekaj, čekaj. Ajde. Ne. Polako. Moram još da ga vrati. Malo ga vrati, ali pun, Marko. Ovaj, taj, tako ga vrati, polako. To je kanal, ajde. Čekaj, stani. Znaš ko bi se popeo ovdje? Niko, brate, ostali bi cijel dan ovdje.